vidjelo. Znači, na više mjesta u protokolima se govori da svetom upravlja masonska ruka. Ali šta je stvar? Za njih je masonerija igračka. Oni kažu, stvorit ćemo masoneriju da od lažne elite svakog naroda stvorimo naše sprovodnike vlasti. Dati im moć, bogatstvo, lažnu ideju o znanju, moći i sposobnosti, a na kraju sve će to biti pod kontrolom tokova novca, a tokovi novca dolaze od nas. Zašto? To što su oni bankari, o tome ćemo... A ljudi će ih, ljudi će upirati prstom u njih i njih će smatrati da oni vladaju svetom, a u stvari iznad njih ima... Evo, znači, masoneriju stvaraju cionisti sa ciljem da se uništi nacionalna elita svakog naroda i da umjesto naredne elite se stvori internacionalna elita. Elitu intelektualce privuću u masoneriju obećanjima o moći i znanjima, otkrivanjem tajne o navodnom uticajima na svet. Sad, u principu, sve je to laž. Oni su zapravo sredstvo okupljene elite nad gojima, kako oni kažu, oni ih zapravo preziru. Oni često te masone ponižavaju i smatruju ih čak i niže od goja. Goje su nesvesni pa nesvesni, ovi misle da nešto znaju, misle da znaju više od njih. Ajde, bolo bi samo ako nije problem da pročitam. Nije problem, zato što stvarno sve govori tu. Čitaj, da vidimo šta piše. Znači, ova jedna stranica je zapravo suština svega šta se dešava i kako se dešava. Sloboda je, znači govorim prvi paragraf, to jest prvi član prvog tog protokola. Sloboda je samo ideja koja se prodaje masama. Politička sloboda je takođe iluzija, svi politički činioci bivaju postavljeni od njih, to jest od te elite. Liberalizam se prodaje ljudima, a zapravo iza njega stoji najokrutnija tiranija. Vladavina zlata zamenit će vladavinu elita. Samo da znate, znači ja sam u izvuku, jer to su tekstovi duži, znači ja sam samo parafrazirao celu stranicu na bukvalno jedan citat. Elite zameniti novostečenim bogatašima. Zlato, novac, da bude najveća vrednost u ovom svetu. Da se svaka vrednost čoveka meri količinom novca koga ima. Time uništi poštovanje sposobnih, pametnih, vrednih, postovanjem beskrupuloznih. Nova aristokratija biće one koja je došla na temlju novca. Princip elitizma ne sme postojati na nivu znanja ili porodičnog porekla. Broj 3. Član 3. Znači, uvek stvarati unutrašnje neprijatelje. U svakoj državi stvoriti gomilu sukobljenih partija, pokreta, ideja, gde su sve trivialne i ništa suštinski ne menjaju, već samo stvaraju iluziju neke borbe za bolje. Uvek posticati stranačke razdore. Pravo jačega je dominantni zakon sveta. Sve će biti onako kako jači želi. Prava, slobode, moral, to su iluzije koje postaje kao mentalni idejni koncept nad kojim vlada pravo jačega. Neoborivost masonsko-hazarske vlasti, bukvalno tako piše. Stvoriti sistem koji šta god da se desi, ostaje nedodirljiv. Svaka promena, svaka smena ideologija, partija, grupa, interesnih sfera uvek ostaje ispod naše vlasti. Znači, to je sad stvar. Mi sad imamo iluziju ovo, nebitno Srbiji, imamo poziciju, opoziciju. Iz istog nivoa svesti dolazi, od iste struje dolazi, šta je, šta se desi? Neće ništa se desi. Gledamo u okviru kutije koju su nam oni stavili. Isto sukob Rusije i Ukrajine, izvinite. Sukob Amerike i Rusije. Kasnije ćemo o tome pričati, a šta je sa Rusima? Da li tu vladaju Hasar ili ne vladaju?